Obećao sam sebi da ću se promeniti na bolje, ali ne, iz godine u godinu sam bio sve gori i gori. Nanosio sam ljudima štetu, mislio sam da je to cool, zanimljivo. Dobio sam na stotine negativnih komentara i samo sam se pravio da mi nije stalo. Imao sam masku, a možda je ušao i đavo u mene. Mislim da je vreme da se napokon u 2026. godini nešto promeni na bolje. Pošto sam bio loš cele godine, idemo da podelimo ljudima ovde paketiće! Srećna Nova godina, gospodine, srećna Nova godina. Imate čerku, sina, nekog? Imaš. Evo ga poklon, brazeru. To je to. Vidimo se, čao, živ bio, čao. Pošto Deda Mraz pravi, nema poklon, imam ja da dam. Srećna Nova godina. Evo, izvoli paketić. Izvini što nemam za tebe, izvini, brat. Neba, srećna Nova godina. Brate, dobro ti. To je to, respekt! Srećna Nova godina, gospodine. Evo, imate unuku nešto, neku? Evo ga, poklon za vas. Srećna Nova godina, to je za unuku isto. Uživajte, sve najbolje. Brate, za koga? Za decu. Sad si smagao, brate. Srećna Nova godina, evo ga, brate. Evo za dete, brate. Srećna Nova godina, izvolite poklon. To je to, respekt. Veliki pozdrav, čao. I to je bilo to, ljudi. Srećna svima Nova godina. Veliki pozdrav. Svi!